Očekivano vrijeme za koje će vam se javiti operator je duže od 2 minuta. Molimo vas sačekajte, prvi slobodan operator će vam se uskoro javiti. Tomorrow. Molimo vas sačekajte, prvi slobodan operator će vam se uskoro javiti. Tomorrow for sure. Molimo vas sačekajte, prvi slobodan operator će vam se uskoro javiti. Eventually. Molim vas, pokazujte, prvi slobodan operator će vam se uskoro javiti. Meanwhile. Dobar dan, Ivan, na vezi, izvolite. Dobar dan, htio bih da se informišem u vezi jednog paketa kojeg sam uzeo, pa imam Dobro. Nekih problema. Samo prvo, pre nego što isto kažem, znači samo da provjerim. Box Trio 2+, šta ja tu dobijam? Box Trio 2+, tako? Da, to dođe 28,99. Pa ću vam reći šta dobijate. Box Trio 2+, dobijate osnovni paket koji ima ono 180 kanala, Dobro. Box 1 fiksnu liniju i dobijate 60 megabita interneta. Da, ali dobijam ja tu mobilnu karticu, 268? Ako se ovaj mjesec potpisali ugovor. Ja sam potpisao ugovor u nedjelju. Dobro. I sada dobijam tu karticu. Da. Ali danas su mi rekli da sad moram, pošto ovdje piše 2089. I Dobre. Kažu mi u poslanicu ja sad kao moram od septembra da plaćam 2 eura. Jeste, tako je. A zašto? Jer to ovdje, barem ovdje, na ovom promotivnom, što su došli promoteri, pokazali, rekli 2089 tu piše da dobijam 068 kartici. To su mi rekli i ovi koji su ugrađivali, rekli da dobijam to. Ali sad je odluka da 1. septembra će se plaćati, ostaći će iste resursije, plaćat će 1.99. Koliko će plaćati? 1.99. Dodatnih na ove što je 2.20. Ne, nego ta mobilna kartica inače ide nezavisno, ne ide u 100, nego vam ide nezavisno na vaše ime. Nezavisno. Tako, i plaćate si 1.99, dobijete 3 GB interneta, znači od 1. septembra, 5.000 minuta 0.68 i 100 minuta kao ostali mrežama. Vi ako ne želite, ne morate da je uzmete. Ja sam je već sam je uzeo. Pa dobro, vi pođete poslovnic, možete slobodno, ja mislim, jer je to je cijena. Ali ne, sad bit. Znam da je bilo prije da je besplatna jest, ali sad je došlo do promjene ugovora. Ali ja kada sam potpisivao ugovor, to je bilo u nedjelju, nikakve te informacije mene nije rečeno. Pa jeste, zato što smo prije neki dan dobili odluku o tome. A kako vi možete tako korisnike da navedete da nešto potpišu i da na kraj bude nešto potpuno deseto? Pa vidite, lijepo, vi možete slobodno poslovnici da je vratite. Ja znam da mogu gospođe da vratim, ali ja sam bio u planu 29 da dobijem u svu karticu, jer ako ja budem to radio, ja ću lijepo vama reći, dođite i uzmete svu opremu, raskidam totalni ugovor. Jer ono što je meni bilo rečeno mi je bilo da dobijam 068 karticu. Toko minuta, samo plaćam 29 euro, to je 289. I sad dođe to potpuno druga priča u roku od nekoliko dana. Dobro, ja to sve znam, ali vi ako se ne slažete, naravno s time, ja tu ne mogu ništa da uradim, pođite u poslovnicu, pa. A kome da se ja sad žalim ovdje? Znači, ja moram da se bašćem s vama oko tih raskida ugovora za nešto što postoji li zakon u ovu državu? Što me to zanima? Da li možete nekog šefa ime? Jer ovo što vi sada trenutno radite, ovo nije legalno. Pa dobro, vi, ja vam kažem, pođite u poslovnici, jer to mene odlučujem ja. A ja znam da vi ne odlučujete, ali ja vas zovem. Vi predstavljate MTL mrežu, vi ste korisnički servis. Ja vam kažem, vi se ne slažete s time, pođite u poslovnici, da se interesujete za svoja prava koja možete dobijeti sam.
Ovo je nevjerojatno. Ovo je stvarno nevjerojatno. Znači, kaže se, jedno promoteri kažu jedno i sad odjednom, ne izvinite, morate da plaćate od septembra dodatno 2 eura. I znači, ne dođe 28,99, nego dođe 30,99. Taj paket, to što ste vi rekli, sad dođe 30,99. Cena. Da. Da, koje, ali to je gratis, je bilo, do skoro je bilo gratis, sad se naplaćuje, ali vi s obzirom imate, ovaj, u tom paketu imate sve te resurse, tako da je to, mislim, minimalna cijena za sve to, ali vi svakako naravno uz vaše pravo... Minimalna, ne možete da kažete jedno kao sada, prodajem ovo i ono, u slučajno kaže, ej, izvinite, ovo ću posebno, znači, ovo moram posebno da vam naplatim. Kada je već stopin ugovor. A dobro, ja vam opet kažem, o tome ne odlučujem ja, to je postoji neki drugi niz ljudi koji odlučuju, tako da vi ako ste nezadovoljni, naravno ne nećete poći u poslovnicu, nemojte uzeti i pišite prigovor što god vi smatrate da treba vi uraditi. Ja ne mogu da vam da se ovo dešava. A mogu li, pošto ja imam ovdje ugovor, mogu li ja da znam gdje to piše ugovor da ja moram dodatno da plaćam 2 eura? Na koje stanici ili... To ne znam. Ne znam, vjeruj se, to ne znam. Znači, ništa ni od toga. Ali ja mogu, da li možete da pošto ste vi sigurno kod Sinjske televizije, da vi nemate nikakva ovlaštenja, da zovnete nekog koji ima ovlaštenja da mi da odgovor zašto ovo rade. Je li to izvodljivo? Da, naravno, pođite u poslovnici, prigovor pisanim putem, bit će odgovoreno za rok od 8 dana. Znači, ipak ja moram da idem lično u poslovnici, da se vrtim oko toga. Jeste. Dakle, to je vaš odgovor. Jeste, to je odgovor, to je procedura rada, to je prosto tako. Nevjerojatno. To je to, niste zim što vas uznemiravam, ali ovo što radi Entel, ovo je stvarno bruka i samota, ja ne znam što da kažem, nisam vam kažem. Ništa, to je to, hvala, prijatno. Prijatno.